Desi mito, hotelska protuvoš. Šta radiš? Kad si stigao, čovječe? Sad sam stigao. Sad? Evo, mene ponovo u našem malom hotelu. Ma da. A, vidim, sve po starom, jeli? Sve po starom. Spavaš na radnom mjestu? Ma, ne spavam, pustio sam težak. Spavaš, mari mito. Ne spavam. Spavaš. Ma, ne spavam, Ne nego ja. Ma, ne spavate ni vi, ni ja. Niko ne spava. A vidi kakve su ti oči. Pa zelene, jel da Boro? Čekaj da vidim. Zelene, majke, ima malo podošnjike. A nema... Ovo je hotel visoke kategorije. Misliš li to sam zabranio? Spavanje na radnom mjestu. Ajde, ko nam je došao, gospodine direktor? Vidim. Bora. Bravo, Bora. Stavar. Vidiš ti šta nije, što... Nije spavao, majke. Evo, ali... čim sam ušao ovdje s vrata me zvao, kaže, Boro, ajde idemo u disko, majke. Ja sam odmah odbio. Zašto sam se klacko na putu, a onda mi je rekao, da idemo na... Na golf da idemo. Jesi. A na golf, samo je zaboravio da je pao mrak. Ne seri, borivo je. Borivo je, stvarno si pete. Ja, lakše. Mene si našao. Dobro došao. A, bolje ostavio. Kad si stiga? A evo sad pre dva minuta. Crko sam od puta Ž, majke. Nemoj da me zoveš Ž. Ja nisam za tebe Ž. Za osoblje hotela ja sam direktor životije Ž. Živančević. Življanski. Ali Ž je kraće. I lakše go se Ž. Da hoćete da vam ja olakšam, da vas skratim za platu? Nemojte, molim vas. Kako je ovo privatizacija? A nije, samo je samo u skladu sa novim trendima. U ime celog kolektiva, ja se vama izvinjam, gospodine direktore. Gospodine direktore, molim vas prihvatiti izvinjenje u moje lično ime. I u ime sindikata u gosti sindikata. I u ime Fudbalskog saveza Jugoslavije. I u ime Karate saveza Jugoslavije. I u ime Vaterpolo saveza, izvinjam. Rukometnog saveza. E! Ako sam vas doveo u red. Jest. Sad ti sa mnom do mog ofisa. Evo, sad ću. Imamo važan razgovor. Dobro, dva minuta, dostavim stvari u sobu. Hvala vam, gospodine Ž. Iljanski. Iljanski. Bre, ko je ovo Andrak, šta mu je? Ma nemoj što je pitaš, nemam pojma, potpuno je poludo za njega. Daj mi ključe sve. Bre, čovjek ode malo iz strasti i kad se vrati svako misli da je glavna faca. E, šta ima novo, jeli? Ah, novo, lip za gospodine ne radi. Mislim da sam te pitao šta je novo. A šta pitaš mene? Ti znaš da ja onako ništa ne znam. Mene niko ništa ne govori ovdje. Molim? Samo probaj da zadremaš, letećeš na glavačku. Ne, ko sam žel, stvarno ja nisam. Pa šta žel? Nemojte mu nas, ni pa nas. Hello! Provetravamo. Pravimo promaju, gospodine. Teramo bakcile i štetočine. Stvaramo zdravu atmosferu našem lepom pavijelu. Jeste. Prijatno. Draga gospođo, blagodarim. A jel to vi meni nešto kažete? Kažem da provetravamo. Pravimo zdravu atmosferu, teramo ove... Housemeister. Bakcile, štetočine. E,
baš sam pošla u jutarnju šetnicu, ali nešto je tmurno, pa mislim da neće kiša. Kiša, da, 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 da. Gospođa Hadžitonić je malo gluva, pa morate malo glasnije sam. Daš ti hvala. Ne znam da se vratim. Ništa, gospođo, ništa. Za kišu. Za kišu, može, može, gospođo, može. A da nemate neki kiša, da mi? Nemamo, stvarno nam je žao, nema. Kako da ne, gospođo, mi to ne te... Pa nemamo, služi, gospođu. Nemamo kišobran. Gost je uvek u pravu. Just a moment, please. Okay. Prijatna šetnja. Au, ne treba mi metla. Kišobran, yeah. Amril. Gluva, gluva. Mi to... Služi, gospođu. Bye. Bye, just a second, please. Beautiful! Oh, kako lip šešir za jutarnju šešir. Indeed. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Verice, ovo je Bora, naš glavni recepcionar. Šta je sobrala mutera? Savršen sedmitac. Sluša i zveranja. Ja, pa vidim ja. Dobar komade. Moramo ozbiljno da razgovaramo. Hajde, desi me našo odmah, sad sam stigao, mrtva sam od puta. Prvo, da proslavimo povratak mog najboljeg radnika. Sam i od kamena. Evo. Sad, u Budapešti. Kako je bilo u Budapešti? Provod nikad luđi. Što bi ti rekao, ribe, noge do grla, a prsa ko planine. Ja si išao tamo da učiš ili da zevaš u ribe? A da učim? A šta fali, ovo neka praksa, vada majko. Kako je bilo na ispitu na višoj turističkoj internacionalnoj? No, tako, tako. Pojasni. Tamte, vamte. Borivo je... Malo sam. Jaj, sunce ti kalajsano, pa opet. Šta da radim? Mrzim je profesor. Valjda zato što sam usmoto čerku. Valjda da si je smoto da ti sredi te ispitne zadatke. Tako se radilo. Ti misliš da nisam probao. Ali ona, čedna neka riba, kaže neću da varam tatu. A on, staromodan čovjek, Mađar, kaže ili je ženi ili leti iz kuće. Idi. I ja poletim. A on sutra kad me je dočekao na ispitu, papete, šutne me još jednu. Na ne, stvarno. Svinja, čovek. Svinja, ja kažem. Svinja. Svinja. I šta ćeš sad? Čekaš još godinu dana na specijalizaciju. Da bome. Šta mi fali? E, znaš što ti treba diploma? Da mi budeš pri ruci kad dođe do privatizacije. Privatizacije? A tako se šuška. Nezvanično. Pa šta ako hoće da kupi tamo neka budala? Moramo biti spremni na sve. Drugo šta radim ja sam? Pogledaj se. Pogledaj se. Hoćeš večito da budeš recepcionar. Imaš kliker da mi budeš desna ruka. Eto, to ti nudim. E, ali zakonski. Ništa ne može dok nemaš tu diploma. A ništa meni ne fali dokle god ja imam prođu kod bogatih gošći na dobro. Eto, ti baš neki štih. Ima bre da spremiš taj glupavi ispit, kako znaš i umeš, čuješ? Slušaj, ti kaže me nešto, ako ti nastaviš da mi izvoceš, ja mogu da glumim pa da se vratim u Budimpeštu, znaš? Pa što nisi ostao tamo kad ti je bilo tako lepo? Pa nisam ostao zato što sam se uželeo ovog zdravog hotelskog vazduha. Baš si mamlaz. Ajde, briši. Ajde. Za kaznu, odmah na posao, tamo da zameniš mi i tu u noćnoj smeni. Ne slušaj, imam. Noćas neke važne goste. Ja von mein Übersturmführer. A šta kažeš ove Mađaronke, a? Mika bolja. Iš, ko gromsu. Ajde. Ajde. A, imaš lepe atribute. Molim?
Ne kažem, Ž te sigurno nije uzeo zato samo što umeš da saviraš. Ovo je ozbiljna firma, a uskoro će da naiđe i privatizacija. Ja, nemoj ti sa tom pričom, molim te. Gospodin direktor je ozbiljan poslovni čovek, a ja sam ozbiljna profesionalna sekretarica. A vi? Ne, molim te, samo bez presiranja. A ja sam previše neozbiljan, jeli? Svi treba da budemo vrlo ozbiljni u vezi privatizacije. Pa da. Pa mogli bismo ti i ja lepo da odemo malo gore do moje sobe da se privatizmo. Mislim, dugo nije iskorišćena, pa ako velim... Ovo je potpuno neozbiljno. Praviću se da ništa nisam čula. Stvarno si preozbiljno, majke. Molim vas. Ne. Rekli smo, bez persiranja, šta nas ima više ovde? Molim vas da izađete napolje i da me ostavite da radim. U redu, gospodine direktore. Uopšte nisi duhovit. Sedi, Verice. Izvolite, direktore. Veliki potencijal, a? I Landara takođe. Ko to nije danas? Povećaj mu platu. Ste li sigurni u to? Treba će nam Bora sad kad nam nadolazi ovaj težak period. Dobro. Ko preživi ove reforme, imaće šta da priča unucima. Reci mi, Verice... Izvolite, direktore. Ti si završila pravo? Da, prosečna ocena 10. I govoriš 2 svetska jezika? 4. 4? Da. Engleski, francuski, nemački i italijanski, i to tečno. Razumeš se u kompjutere? Naravno. Ovi vaši su bili prepuni virusa. Sve sam ja to sredila. A financije i računovodstvo imaš malo prstva? Pa videli ste moje preporuke. Sve firme u kojima sam ja radila bile su potpuno propale. Ali kad sam ja došla, sve sam ih sredila i dovela u red. Hoćeš da kažeš da smo mi propali? Ne, nisam to mislila. Ovo je jedan veliki hotel. I vi kao direktor, vi ga vodite najbolje što je to moguće. Ali morate da priznate da je po priličnom raspadu. Raspadu? Nije baš sve toliko strašno, ali mi ne radimo ni sa 10% kapaciteta. To morate priznati u ovo reformsko doba. Ma, to. Sve vreme to hoću da te pitam o to reformama i privatizaciji. Kao stručnjaka. Hteo bi prijateljski stručni savjet. Pa vidite, našem hotelu su potrebne sveopšte reforme. Sveopšta modernizacija. Jer inače... Ja znam. Inače odusmo do đavola. Plašim se, Verice, da ne odemo bud zašto na dovoš. Da nas ne kupi preko noći neki surovi privatnik. Razumeš? Nemojte toliko da se brinete, neće privatizacija tako odmah. Samo da se mi konsolidujemo i naravno da ja sve ove račune dovedem u red. Iz tvojih usta u Božji uši. Pa, toliko za sad, Verice. U redu, direktore. Biće to poduži proces. Pa seko. Boro, ono upleši. Odgde ti je Boro? Pa evo, vratio sam se u naš mali hotel. Šta je, Cice, si ti izgleda pogrešila sobu? Ili možda nisi? Jao, izgleda ti se posteljina malo prehladila. Ajde, dušo, dođi.
Slobodno, zajedno. Ajde. Ajde, uđi u kupatilo. Polako, tako. Ajde, zatvori lepo vrata, da bom. Posle ću ti sve ja objasniti. Jao, Boro, što si slave? Jeva. Čekaj, da, a? Čao, Cile, ako te ž uhvati, odraćete. Sto puta sam ti rekao da je zavađenje maloletnika zabranjeno. Naročito po ž-ovom zakoniku. Pa ti nekad tako nisi govorio, Boro. Pa nekad sam i ja bio mladi zelen, a i nisam se razumeo u zakone. Ma nemoj, a to što privodiš ovdje i privatavaš sve što nosi suknju u hotelu, to kom nema veze, jel? Vidi, Cile, pod broj 1, ja ne jurim gošće, one i one meni. Pod broj 2, ja barbiram. I pod 3, smo se dogovorili da se ne mešamo jedno drugom posao, kako se to pitanje. A što ti mene onda osramoti pred ovim detetom? Mladi gospodinom. Slušaj, najbolje je bilo ti lepo uhvatiš ovog svog dete mladog gospodina, da mu staviš portiklicu i da ga odvedeš kod sebe u sobu na papicu i flašicu. Ne mogu, tamo možda mu kemba žu. Pa stvarno si nevjerovatno, majke. Ovo je ipak neki hotel, majke. Ovo tebi liči na hotel. Ovo je Titanik, Boro. A kroz prozor ti se smeši ledeni breg. Joj, cico. I na Titaniku se znao neki red. Kakav red ako ćemo i onako svi da potonem? Boro, da bi bilo u redu da malo uživamo. Jela? Malo. I da malo inkasiramo, a? Pa nisi mi ti, baš od onih koji ne umeju da svoje lepo skoriste. Cico, slušaj. No? Ovo ti je posljednji put. Sam se razumeo? Razumeo. I onako idem na šljakar. Hajde, ćao. Ćao. Cico, jebač. Dušo, izađi. Disko. Zatvoren. Otvoren. A bazen? E, bazen radi, ali nema vode. Bilijer. Bilijer, imamo sto, nemamo kugle. Ping pong. Da, imamo sve, ali nam se sto polomio. A teretana? Teretana radi, napište radi, ali fale tegovi. E. Kazino. E, kazino nemamo. Treba li vam pomoć, gospođice? Hvala mnogo na informacijama. Molim. Vidimo se kasnije. Prijatno. Pa ovo mi nisi prijavio. Mito. A? Šta? A, izvini, nešto se zamislio, zaboravio sam. Nešto si mnogo ti postao zaboravan, a? Pa normalno, i nije ni čudo, 18 sati dreždim u ovoj stolici. Evoj, samo da mi kukaš, molim te. Vidim da ste pronašli zajednički jezik. Emo, ja ne znam o čemu ti govoriš. Ne znaš, jeli, slušaj, nisi ti postao zaboravan, ti si postao senilan. Ej, Boro, znaš šta ti ja nisam rekao? A? Znaš da je stigla jedna gospođa? Gospođa? Aha. Sama gospođa? Sama, jel? Aha. Američki pasoš. Američki pasoš? Da. Apartman je uzela na trećem. Najskuplji. Aha. Pa dobro, ti si sigurno raspitao ko je ona, jel? Nisam. Prijatelji moji, to sam ostavio tebi. Ajde, sad moram da idem. Ajde, lepo, pajki. Ej, važi. Ej, isluša me. Srećno s ovom Amerikanom. A? Jeli, gdje ćeš ti, a? Pa znaš šta, mislio sam da spavam u hotelu, bro? Jeli, to si mislio. Mene si našao. Ajde ti lepo kući, mamica te čeka. Dobro, bro. Ajde, srećno, ej. Ajde. Sofija Hadžitonić. San Pedro, Kalifornija. Interesting. Very interesting. Kjeve mi ovo zevanje postaje zarazno, je? Zemljače! Šta je bro, pa gde je ona?
Ko je ona? Ko si triputi, šta? A ne, oprostite, nešto sam se zamislio. Daj mi ovaj ključ od apartmana. Da, na koje ime? Nesvrstani. Molim? Si glubre, nesvrstani, piše ti tu lepo, nesvrstani. Znaš da čitaš? Nisam ni sumnjao. Trenutak. A? Tu ste. Nesvrstani. Izvolite. Apartman broj 6, to vam je sa desne strane. Donesi mi odmah gore u apartman jedno 3 porcije bifteka, jedno 5-6 porcija pomfrita, 3-4 kile panje hleba, flašu glazgovače neke. Glazgovače? Može, Johnny, Jack Daniel, samo molim te, nemoj da je divljak. Ne brinite, pa nema nikog. Izvinite, vi to pravite parti? Pravimo parti, ja sam došao zbog parti i kaži šefu da sam tu. Ne mogu da verujem kakva kreatura je. Alo, pardon, gospodine direktore, upravo ti je stigao Nehru Naser ili neko sličan. Jeste, naručuje brdo klope i pića. Ma ne brini. Ne brini, ništa, sve je pod kontrolom. Važi. Au, ljudi moji, svašta. Alo, Rado, cmizdriš, čitaš romane, jel? Ma šali se. Slušaj, Rado, slušaj ovu porodžbinu. Ima da daš sve od sebe, Boga mi, zaradit ćeš platu. Vratili ste se iz glavnog grada, da. Mađarski. Lepo vas je videti ovdje. Brko, sreća tvoja da u ovom hotelu ne postoji ni jedan jarak, jer bi završio u njemu. Šta je? Malo smo popili, a? Malo. Pa, da proslavimo tvoj povratak ovdje. Znaš kako ja volim kad se pravi žurka, ja nisam pozvan. Pa malo smo bili u gužvi, znaš. Hej! Gdje da nosim ovo brdo? Ovo ti je za apartman broj 6 i pazi, taj tip je neki nesimpatično nadrdan čovjek, vodi računa. I ovo sve za jednog čovjeka? Verovalo li ne sve? Pa moram malo da mu se pomogu. Neka, Brko, snaći će se oni bez tebe. Molim vas, nemate flaše koju mi ne možemo otvoriti. I popiti, jel? Uvimo si je. Čuvaj tamo rva. Pazi, Brko. Op, pazite su zajedno na mi. Ja sam ovo sanjao. Mladiću, ja sam najrealnija pojava na svetu. Ne, ovo je fantazija. Komplimente ne primam pre, ni za vreme posla. Da pređemo na strat. Imam rezervaciju kraljevskog apartmana na ime Bajkić. I odmah obavesti Dišu da sam stigla. Da, okay? Bajkić. Da. Pa kažem ja da je ovo bajka. Trenutak. Evo, gospođo, broj 12 za vas. To vam je apartman, carski smeštaj u levom krilu. I koliko odmah da mi doneseš u apartman Mod Chandon, srednje hladan, u kibli sa ledom, malo dimljenog lososa, kavijara, može i neka štukica, za ostalo se snađi sam. Pa gde sve to da vam nađem? Izroni, Čedo, izroni. Ja sam lud. Jel je san, jel mi noge smrde. Alo, Ž, slušaj, dojezdila je jedna vila i raspituje se za tebe. Mislim da baca čini oko sebe. Rado. Šta je s tvojim telefonom, jel? Slušaj, nije važno. Imamo još jednu sumanutu porodžbinu, ali ovaj put mora da prevaziđeš sam u sebi. Anđele, pa što si ti tako ubledeo? Stvarno? Ja kažem da se u Mađarskoj loše jede. Hoće ti da tetka Rada toplo me? Ne treba tetka Rado, nego me zanima šta je s tvojim telefonom. Ne radi mi telefon. Kako bre ne radi? Ne radi telefon, ovaj ga pokvari. No, ko brka? Zvao ženu. Ženu je zvao? Jesu. Opet je pio. Nije, letvo sam. Joj, pa žena ako ga vidi dobit će nogu. Nogu? Pa to su samo životijeva lažna obećanja. Joj.
Ma šta ti je stvarno je rekao, samo li ga namiriše na Juriće ga automatski? Pa šta, baš ćemo da plačemo za njim. E, ti si stvarno žena bez duše. Prko, prko, ajde probudi se, molim te, ajde. Mokiće, pa vratio si se da postavimo tvoj ovaj povratak. Što si se udesio tako, nesreće, ubit će te žena. Koja žena, ne bude gledam onako brkatu. Jo, Rajka... Boki, da prosimo tvoj povrat! Dobro, dobro, Brko, slušaj. Rajka, Rajka, vidi, ovo ti je poručbina, molim te da sve... Dobro, ajde, dobro, dobro, ajde, ajde, dobro, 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 Anđele, ajde. Molim te, istrezni ovoga, ko Boga te. Nakromane, jedan alkoholni. Mito, Mito. Pa nisam Mita, ali mogu da poslužim ako treba. Izvinite. Izvinite. Pa ja sam mislio smo prevazišli presiranje. Gospodin direktor je tražio da komunikacija među osobljem bude... Kolegijalna. Konvencionalna. Nije da sam ja nešto luda. Za Mitom? Ja sam profesionalac i kao takva tako se i ponašam. Mada lično nemam ništa protiv. Protiv toga da se kolegijalno zbližimo u mraku. O, bit će restrikcija struje. Pa što? I to je za ljude. Mislim, zbližava ih, eto ti i Mita, na primjer. Mita? Mhm. Htela sam da ga pitam da mi nešto pokaže. Šta? Mislim, Mita je otišao da spava. Jel? Pa predlažem da i mi nastavimo u istom pravcu. Ja. Trenutak. Alo. Kakvi bre plodovi moraš? A, to ste vi. Bajkovita noćna gošćo. Ne, ne, nisam zaboravio. Bože, sad čujem. Da? Stiže za minut. Žao mi je što prekidamo konverzaciju, ali posao zove. A on ne radi više večeras. Mita, jel? Kelner brka. Ja, na njega sam potpuno zaboravio. Mama, je gotovo to više rado? Gotovo je, samo ne znam ko će da nosi. Brko! Jao, majko moja. Brko, probudi se. Probudi se, imaš poruž. Brko, zvaću životija. I, Boki, ja ti kažem što je novo. Sanjao sam više, nije brkata više. Spavaj, Brko, spavaj. Baš ti hvala. Hvala. Ovo ću ja sam da unesem. Nosi, nosi. Nosi kad si blesan. Ali znaš šta? Nosi i ovaj leš odavde. Ne mogu da radim od njega. Pa ja koliko vidim sad ništa ne radiš, majku. Nosi ga odavde, inače će životinje sutra biti detaljno obavešten o ovom slučaju. E, stvarno si grozna. Šta ga rado je? Ajmo, Marko, ajde. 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 Ajmo na spavanje. E, čekaj, ja ne mogu da vozim, uzeli mi dozvolu. Samo se ti pridrži, Brko. Dobro, čuj tamo, kakimo me! Lako noć, Kruela! Ajmaj, čuj! Lako, idemo mi, lako. Brko, sjedi ovde, molim te. Hoću. Tako. Hoću. Ne truckaj me, be. Brko, slušaj me. Slušam. Da nisi mrdno odavde, obećavaš? Znam, poručića, mami. E, ovo je banja za ludake. Za dobru vilu. Si ti uvijek ovako brz na svim poljima? Pa nisam, valjda. Pa dobro, isprobat ćemo. Ali ne sad, pošto imam visinske pripreme pred partiju. Pred partiju? Je li to stranka čudesnih vila? Ha, dečko, prošete do recepcije, možda sam tamo. Ajde, ostaj, budi se.
Brko, ne možeš tu da mi spavaš, vidjet će te neko od gostiju, ajde. Bogić, tiš, ej, Bogić. Ajde, ajde, dobro. Ko Boga te molim, pusti me s ovkim još, ba sam sa njom se na obrija. Joj. Ej, da ti otpijem jednu pesmu. Šta pesmu. Da radim s tobom sam? Kad ne bude mene više. Pa gde ste, sunce vam galajcano. Ne galami, peva, ko peva Zvone Miši, sa galamiš tu. Ova je mrtav pijen. A više je mrtav. Ali ubit ću ga za... Nemoj še, za David, pa ne obesi. Nije pijen, malo sam zavljeno. Ne, da ću ga radi, da ga istranžira. Mene rada voliš, tad. Boro, sreća što si ti tu, pa ćeš umjesto njega da mi pomažeš u partiji. Mene izbacili iz partije. Ali kakva bre partija? Ljudi uši s mušim i probiti... Partija pokera koja počinje za 5 minuta. Zbog alkohola. Ova pijena budala je trebalo da poslužuje piće tokom partije i da zamajava moje protivnike. A ko su protivnice? Gospođica Bajkić i gospodin Nesvrstani. Mogao sam da pretpostavim, ona mi ceo dan uši probi partijom. Jer velika lova... Ma nemamo mnogo vremena. U igru uskačete ti cica, sipate piće, ti zamajavaš plavušu. Pa slušaj. Cica će da spopada ono desperadusa. Pa nisam baš sigurna da je njen fah malema. Nije, znam. Šta je tu je? Ako ih oderem na pokeru, oprostit ću im pedofilski izlete. A vama svima slaguje nagrada. Meni 10%. 7. 10, šefe. Zato što nemam vremena da se pripremim. Zato što me odbačiš od odgovornog radnog mesta i što nemaš nikog drugog. Šta ja ti radim? Ima mene. Jel? Pa ti nisi muško koliko vidim. A ja vidim dobro. Ali sam lojalna. Kako kome? Sa recepcije? Dobro. Dosta. Neka ti bude... 10%, Derinkožo, ti si mi neki prijatelj. Na mene uvek možeš da se osloniš, šefe. Ajde, kasnimo. Pa, da počnemo. Ja ne znam šta se čeka, evo. Tišo. Mešajte. Diso me se. Trči jedan krug oko hotela. Dobro je za kondiciju. Dižem 200. Pratim. Pa jedno. Ovo mi je posljednja šansa. Podižem za 100. Posljednjih 100. Dva para. Ma kakva dva para, ti si u bunaru. Ste li malo? Obojica ste u bunaru. Max Full. To bi bilo sve od mene. Kim ja igram, koji ste vi igrali? Zakoni duša, otko ti? Rekao ti, nećeš dugo da budeš ovdje. Skoro jutro, ja više nisam mogu da izdržim. Hoće. Moram u školu. Odakle ti ta pandurska uniforma lebati? Ostala od jednog slatkog pozorničića. Ne mogu da verujem. Hoće li neko da mi objasni o čemu se radi? Da vam kažem, pa ja htela sam da sa Cakanim igram igru nevaljalog policajca i čedne zatvorenice. Samo mi nismo ni počeli, šefa, zbog vaše partije pokera. Ja se mnogo izvinjavam ako sam vas u nečemu prekinuo. Ba stigao si baš na vreme, kao
konjica u westernu. E, bio sam ostao loko pištolj, ali partneri su u žurbi ponešto i zaboravili. Pa mogao bi malo i da častiš? Da nije bilo Cicinog privatnog žandarma, morao bi i gaće da skidaš. Sreća prati hrabre, što rekao moj pradeda i Grutin. Evo, evo. Šefe, sledeći put me poštedite ovakvih šokova. Odoh ja. Evo, ja ne... da se provedeš i da zaboraviš šta si ovde noćas video. Ali ja ne razumem o čemu se ovde radi, ja sam samo došao da sigram sa tetacicom. Dobro je duša, sad će tebi tetacica sve da objasni polako. Sve polako i na tenane. Ti ćeš da budeš đak ponavljač, a ja učiteljica. Ja, neverovatna je, neverovatna. Aj, živili, za nove radne pobede šušteće. Odo i ja. Laku noć. Nije laku noć, nego dobro jutro. Ova noć je bila jeziva, sva sam se poremetila. Da. Šta će kući? Što ne prespavaš ovde u hotelu? Evo ja ti velikodušno ustupam moju sobu. Sanjaj. Još malo pa će kraj smene. Hello! O, baš mi je prijela ova jutarnja šetnica. Mnogo ti hvala, mladiću. Samo je bilo malo tmurno. Pa možda zato što je mrak. Mrak? Hvala, već sam bila udavana. O, vi ste novi boj. Ne, ja sam novi stari. Drago mi je. I meni drago. Sofija Hadžitonić. A vi ste... Da, sad idem na večericu. Bye, bye. Prijatna večera, gospođo. Oh, thank you. Ranu, zoru, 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 kad svane da... Brko, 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 ajmo na spavanje, ajde. E, Bokić će... Otko bogati ti? Pa evo, malo sam svratio, ajmo. E, život si mi spas. Nikad ti ovo neću zaboraviti. Ovo je hotelski život. Ajmo, brko. Ajde, hoćemo. Ura! Zoru, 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 kad zvane... Dobar dan. Ja bih da uzmem jednu sobu. Aha. Došli ste u hotel da uzmete sobu? Da. Kakvu sobu? Najgoru. A, pa onda nam je izbor širok, mogu vam reći. Imamo recimo jednu odličnu sobu kod kujne. Znate, u njoj su trenutno četke i metle. Hoću baš takvu sobu. Ali čekajte, niste čuli ceo izbor. Imamo je dobre tavanske prostorije. Zatim imamo jednu odličnu sobu za odlaganje pomija. Dečko, hoću ono i nijedno drugo. A, vi mora da ste naša nova kuvarica. Molim. Kažem, mora da ste naša nova kuvarica. Zašto, dajte mi ključ. Da. Mom. Cico. Evo ga ključ. Ajde se nama, šta je to? Pa to je broj sobe, a ključ ne radi u bravije, nemam ključ. Zanimljivo. Da, Cico. Ajde se tamo malo, molim. Pomeri se, bre. Mišiću, uhvatit ću ja tebe katak. Mišiću. Ne, ne, niste razumeli, to je Cica, naša sobarica, ali ona je radila u zavodu ranije. U zavodu? Da, za deratizaciju. Nadi. Mito, Mito, vidi. Vidi, ovaj, imamo ovaj neki posjeć u gradu, vraća se pola sata ako me neko traži. Dobro, ajde, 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 ajde. Zanimljivo. A ovaj mladić radi on? Da, da, to, pa to je Bora. Mm. On je naš glavni recepcioner i on je direktor u leva i desna ruka. Sad ne znam stvarno tačno, morat ću te pitati direktora. Aha. Koja mu je ruka. A gde otiše? On? Pa da zaradi nešto. Znate, toliko su nam dobre plate, a to je zbog reformi, pa mora malo i sa strane da se radi. Zanimljivo. Mm-hmm. Gde je moja soba, hoću da se odmorim? Aha, dole ni stepenice levo. Do kuhinje pa odmah tu pored. Dobro, onda idem. Ajde. E, dobro, krenulo si. Pošla sam. Alo! I vi nećete mi uzmete podatke? Aha, da, recite. Gospodjica Gordana Goga Olujić. Zapišite. Bože, dečko. Pa šta bi bilo, ne daj Bože, da ja nešto ukradem, pobegnem iz sobe, nestanem? Da ukradete nešto? Mm. E, Životije bi me ubio, samo da vam kažem. Životije? Da, to je moj direktor, da, Životije. A kako stojimo s plaćanjem?
Pa novcem, kao u svim civilizovanim zemljama, znate. Da. Znate šta, iskreno da vam kažem, čekove primamo nerado, a karticu ako baš moramo. I devize po sobstvenom kursu. Plivajuće, molim se. Vrlo, vrlo zanimljivo. Čekajte, čekajte, gdje su vama koferi? Ja sve svoje sobom nosim, dečko. U ovoj zemlji svako volje se meša u moj posao. Dobro, a? Sjajni ste. E, hvala. Mogu da računam na vas za sutra uveče. Ju, debeljko moj. Pa ti znaš, bre, da ja volim da pevam kod tebe, a? Sarka je prva liga. Mala prva liga, slušaj, odlično otvaraš usta. Ovaj playback je bio fenomenal. A dobro već šta mene pitaš, ja se ne razumijem u tu muziku. Ali ako će ovo donesti neku lovu, onda ja s mojim ukusom mogu ladno da idem u zadnji iglo na ljestvi. Ja, i srce moje, znam ja koji je tvoj ukus, znam. Hvala. Hoću za 45 sekundi da se svi stvorite u salonu, jasno? Jasno. Zanimljivo. Loše prolazno vreme.